Tako je, da, radim na novim pesmama i album Ogledalo će krajem aprila, ja se nadam, konačno iznaći u izdanju Magic Recordsa. Pripremam jedan duet, tako da ću to uskoro da i da plasiram. Pa evo, jedina promena, doduše dok sam bila malo uvijek sam nosila šiške, su šiške. Nisam baš smela u tom pitanju da na sebi nešto onako naglo promenim, sem kad je kosa u pitanju, ali sad boja i to teško. Možda neke varijacije, ali uvek nekako slično. To sam ja i nekad delimično osvežim frizuru ili nešto na sebi, više to garderobu mogu da postignem. Uredan sportski život, genetika je sigurno nešto što na sve nas utiče, ne možemo nikako od toga da pobegnemo, ali trudim se zaista da živim zdravo. Naravno imam ja neke periode kada možda jedete nešto što nije baš, ne spada u zdravu hranu, ali se trudim da eto ga kroz godine i pitanje kontinuitet. Nekako su to, moram da kažem, ne na silu pridržavati se nekih zdravih navika, nego jednostavno to je moj način, stil života. Tako da sigurno sve pomalo i sport uvek.